I vrlina i greh počinju od malih stvari. Oče, krstila sam se pre 3-4 godine, ali od tada ni malo nisam duhovno napredovala. Kako da pobedim grešne sklonosti u sebi? Razumom sve shvatam šta treba da radim, ali ne mogu ništa na delu da učinim. Ispovedam se i pričešćujem, molim se, čitam versku literaturu, ali nemam snage ni da se borim, a kamoli da se izborim sa svojim grešnim sklonostima. Odakle da počnem? Greh i grešne sklonosti ne možemo brzo iskoreniti iz svoga srca. Zato je potreban veliki i istrajan duhovni trud. Protiv greha ćemo se boriti doživotno, ali ne treba da očajavamo zbog toga. Put naše pobede je u našoj upornoj borbi protiv greha i u neodstupnom pokajanju. Kako kažu sveti oci, dok smo u ovozemaljskom životu, našem pokajanju nema kraja. Vi ste se bez sumnje promenili posle krštenja, postali ste dublja ličnost i sada mnogo jasnije nego ranije vidite svoje grehe, pa vam to opterećuje savest i muči vas. Te vam je sada, kada ste se obratili Bogu, teže nego li dok ste živeli u gresima. Savjetujem vam da čitate Lestvicu svetog Jovana Lestvičnika, kao i Nevidljivu borbu prepodobnog Nikodima Svetogorca. U ovim udžbenicima unutarnjeg života u Hristu podrobno su opisani načini, stepeni i sredstva podvižničke borbe protiv greha i strasti. Savjetujem vam da svakda imate na umu dva pravila. I vrlina i greh počinju od malih stvari. Pametan čovjek se neće dva puta saplesti na isti kamen. Zato budite duhovno budni, pažljivi i strpljivi.